A za vreme praznika većina nas jede i više nego što je potrebno, a naše telo to oseti. Koliko se ugojimo u ovom periodu i da li tokom proleća i leta brže mršavimo? I ono šta muči većinu nas jeste kako se vratiti redovnim treninzima. Gost 150 minuta je Marko Stojanović, fitness trener i stručnjak za ishranu. Marko, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Ja mislim da si došao baš u pravo vreme, jer nekako smo se svi opustili što se tiče ishrane i malo smo taj trening zanemarili. E sad ti ćeš nam reći svakako kako se vratiti toj rutini treninga. Pa ljudi koji su bili inače aktivni, koji su se bavili nekim kako god sportom, fizičkom aktivnošću, trenirali 3-4 puta nedeljno, kako god, neko i više, naravno, evo ja konkretno treniram više, oni neće imati nikakvih problema, kod njih će sve biti u redu, vodili su računa o ishrani, par dana im ništa neće naštetiti, niti će im praviti neke probleme. E sad, ljudi koji su bili totalno neaktivni, koji nisu vodili računa o hrani, koji su se inače hranili onako kako stignu, kad šta. Koji su se opostili od novembra, pa nova godina, pa sve do sada. Da, tako je. Oni će, naravno, tih par dana se pretrpavati hranom, izazvaće im ta hrana puno gasova, nadutost u stomaku, bit će tu i alkohola, svašta nešto, telo će zadržavati vodu, jer alkohol dehidrira, mi unosimo i narušimo balans totalno u organizmu. Alkohol i goj, jel tako? Ima šećera? Da, da, da. Svaki gram alkohola ima kalorije, tako da ako plus pijemo neko piće koje ima dodat šećer, naravno da ima još više kalorije. A šta ima najmanje kalorije kad je alkohol u pitanju? Recimo, po meni nekako najbolje da se popije par čašica žestine i to je to. Rakija, recimo. Rakija, jel. Po meni najbolje, iskreno. Mislim, ja volim i belo vino, popijem tako, ali eto, popijem par rakija, malo belog vina i meni je to sasvim ok. Čisto umereno, mora da bude čovjek umeren u svemu, jasno. E sada, što se tiče ishrane, kako se vratiti zdravo? Šta ti nama preporučuješ? Evo sada, krećemo od danas ili od sutra. Kako započeti dan? Pa najiskrenije, ljudi koji nisu vodili računa ni o čemu u ishrani, oni će dan svoj započeti verovatno par dana kad se čovjek pretrpava hranom, kao što je za praznike, naravno, on će ujutru imati onako, neće imati dovoljno apetita. Biće već pun, sit, svega. Pa će ljudi koji se budu probudili ujutru, onako, imati manji apetit. Da, ali je jako bitno da doručkujemo, ali tako? Da, naravno, doručak je jedan od bitnih obroka, ali opet to ne treba raditi silom. Znači, recimo, meni, ja, na primjer, kad se probudim, ja moram odmah da doručkujem. Ja sam dosta fizički aktivan, a neko ne. Nekom nema apetit ujutru. Ali kažu da bi ubrzao metabolizam, moraš da imaš doručak, užinu, ručak, užinu i večeru. To je, da kažemo, onako po protokolu. Ok, ajde da kažemo da bi ubrzali metabolizam tako, ali bez fizičke aktivnosti naš metabolizam se ubrzati neće sigurno. Da, koliko je tu bitna voda? Znači, pored ishrane, pretpostavljam ko hoće da skine kilograme, on mora da unosi manje ugljenih hidrata, više proteina. Ne, mislim, to je neko, da kažemo, pravilo onako u globalu gde se ljudi vode, ali da bi čovjek smršao koji je gojazan, koji ima više kilograma, mora da bude u kalorijskom deficitu. Šta to znači? Pa to znači da on mora da troši više kalorija nego što unosi. To znači da treba da gladujemo mi sad? Ne, ne treba gladovati. Znaš gde je glavni problem? Problem je kod ljudi koji su se pretrpavali hranom, koji su jeli onako zbrda zdola kako stignu, i onda kad dobiju čistu hranu, odnosno da kažem čistu, koja nije termički previše obrađena, koja nije u dubokom ulju, koja nije pohovana, oni onda imaju problem da pojedu tu količinu hrane. Jer jedna čokolada može da ima 300, 400, 500 kalorija, a sa strane drugi kvalitetan obrok koji ima, recimo, parče mesa, pirinač, neku salatu, pored toga isto toliko ima. I onda je to količinski velika razlika. Jedna čokolada se pojede ovako, a ovo se malo teže jede. Jeste, i duže te drži sitim, što je jako bitno. Znači, i plus aktivnost. Sad, kad pričamo o sportskoj aktivnosti, da li si ti za teretanu, za šetnju? Najiskrenije, ja savjetujem svakome da 3 puta nedeljno treba da ide da radi u teretani trening sa opterećenjem. Trening snage, da, tako je. Najiskrenije, to je onako moj iskren savjet. Pored toga, šetnje u prirodi, odnosno taj kardio trening je nešto što je dobitna kombinacija. Znači, trening snage sa šetnjom, odnosno tim, da kažemo, kardio trenzima gde je niži intenzitet otkucaja srca, odnosno puls, gde ne ide previsoko, je sasvim onako. A zašto trčanje, zašto je šetnja brza bolja od trčanja? Pa zato što ljudi u suštini ne može da bude neka velika razlika, da kažemo, ali ljudi koji žele da smršuju, da skinu par kilograma, oni se prvo bace na trčanje, da kažemo. Da. I onda oni sebe ubiju i brzo dođe do gubitka volje. Da. Mislim, čovjek koji je bio, zamislite čovjeka koji sedi, neaktivan je totalno,
ne radi ništa, sedi 8 sati na poslu i od sutra krene da trči sat vremena. Nema logike, jesi. To je to. Tad je trčao i trčat će opet za mjesec dana. Jer izgubit će volju, imat će puno upala i tako da. Znači, poenta je da krenemo polako, lagano. Poenta je da se lagano uđe u fizičku aktivnost. Recimo, ja sa klijentima kada uđem u saradnju i kada oni krenu, ja im dam recimo jedan prvi trening da bude neke osnovne vežbe, da bi oni ukapirali pokret, naučili tehniku. Kada nauče tehniku, onda krećemo na nešto ozbiljnije i da kažemo trening. U početku bi trebalo da to bude vežbanje, vežba se pokret, vežba se da bi on shvatio, odnosno dobio orijentaciju gde su mišići, bukvalno osetio malo, uhvatit će ga upala, naravno, to mora, ali će kasnije sve to bolje i bolje biti, onda on uđe u pravi trening. Znači, zato ja kažem, prvo je bitno vežbanje, nakon toga ide trening. Ja razumem. Ali kod nas nekako mi se čini da smo mi Srbi kampanjci, pa kad dođe to leto mi imamo potrebu da izađemo, da trčimo, da šetamo, da treniramo. I da li ima, evo sad, šanse za sve naše gledalce koji žele sada da krenu, da se dovedu do leta do nekog? Pa do leta imamo prilike nekih mjeseci i po dana. Malo. Tako da to je mali period. Mislim, kampanjski rad, kao što kažeš, je nešto najgore, najiskrenije. Da. Kontinuitet je, znači, kontinuitet i disciplina su najbitnije stvari. Zato što ključ leži u promjeni navika, bukvalno. Zato što ako je čovjek koji se probudio ujutru, nije doručkovao celog dana, onda je kasnije došao u toku dana i najao se, ne znam, pojma, neko pecivo, neka termički obrađena hrana, taj čovjek neće se osjećati dobro prvo i neće mu biti lepo u svojoj koži. Neće imati energije za dan. Tako je, da. Znači, kako naterati? Šta čovjek treba da uradi psihološki, da kaže sebi, sad ću da ustanem, krenem da se bavim sobom, na neki način i da volim sebe? Jer nekako mi se čini, mi zapostavljamo sebe, je li tako? Ali to je greška u suštini, iskreno. Zato što ta motivacija koju ljudi dobiju, sad ću ja da krenem, to će da bude onako, ja ću da krenem sad jako, to je greška. Kreni lagano, kreni pametno i polako. Zato što ta motivacija, kako kažu ljudi, sad sam motivisan, to je bukvalno... To je kratkotrajno, kao što smo rekli. To je kratkotrajno, možda traje sat vremena, dan, dva, tri, kraj. Znači, disciplina je nešto što treba čovjek da sebi uvede. Promjena navika i kontinuitet. A koliko je voda bitna, hidratacija za vreme? Hidratacija je jako bitna, naravno. Koliko treba piti vode? Pa ja, recimo, preporučujem ljudima da ne idu ispod 3 litra nikada u toku dana. 3 litra? Zavisi opet od konstitucije. Recimo, meni će trebati mnogo više, tebi će trebati 2-3 litara, sigurno. Ja imam dosta više mišića od tebe, muško sam, fizički sam aktivniji, treba će mi više vode, recimo. Da. E sad, ja znam ljude koji ne unose ni pola litra dnevno. Da, to je strašno, hidratacija je jako bitna. E sad, pretpostavljam da žene interesuje celulit. Naravno, jako bolna tema. Ja pretpostavljam da imaš puno pitanja što se celulita tiče. Da li celulit može da se izleči i kako se to radi? Tu ne treba ništa da se leči. Zato što to nije, hvala Bogu, nikakva bolest. To je samo nešto što se javilo iz, recimo, nepoštovanja sebe. Mislim, da neko ne bi pogrešno shvatio tamo posto. A naravno, čovjek zapostavi sebe, upravo ono što se priča. Da, zapostavljanje sebe, fizička aktivnost, odnosno lenjost, da kažemo, fizička aktivnost i pravilna ishrana sigurno će pomoći da dođe do gubitka celulita. Ja sam gledala neke transformacije koje si ti radio sa ženama, neverovatno, one za 3 meseca bukvalno izgube celulit. Da, zato što... Kombinacija zdrave ishrane i dobrog treninga definitivno... Da, to definitivno, tako je. Mislim, postoje naučne istraživanje o tome koje govore. Jako je prosto, mislim, daleko od prostog, ali ljudi su to dokazali. Ja nisam ništa izmislio, to je ono što sam naučio i primenio sa ljudima i to je to. Zato što jednostavno žene pribjegavaju raznim tretmanima, masažama. U redu je to, to nije problem. Dobro, evo samo za kraj da te pitam što se masaža tiče. Pretpostavljam da one ne rešavaju problem, ali svakako pomažu ako krenemo sa treninzima i sa zdravom ishranom. Mogu pomoći, ali one će rešiti recimo jedan vrlo mali deo. Ako ne rešimo uzrok, odnosno fizička neaktivnost i loša hrana, gubimo vreme. Marko, puno ti hvala. Sigurna sam da si mnogima pomogao. Meni lično jesi. Evo ja od danas krećem definitivno. Hvala. Hvala ti i družit ćemo se još nekom priliku. Prijetno.